nekoliko dana direktor Republičkog geodetskog zavoda Borko Drašković izjavio je da su završeni digitalni katastarski planovi za celokupno područje Srbije, što će omogućiti da građani dobiju kopije planova za jedan dan, dok je ranije bilo potrebno nekoliko dana. Kako je Drašković rekao, digitalizacija će omogućiti da se ažuriraju podaci, da se poveća njihov kvalitet i transparentnost, što je samo, kako navodi, prva faza predstojećih reformi u zavodu, a koje će trajati do 2020. On je podsetio da je pre godinu dana za upis u katastar nepokretnosti bilo potrebno 48 dana i istakao da se sada taj posao obavlja za 11 dana, a da će za 4 godine biti dovoljno samo 7. On je najavio i da će za 3 godine biti završena izrada integrisanog katastra nepokretnosti i da će tada zavod za samo sat vremena moći da odgovori na svaki upit. A kako trenutno stoje stvari u katastru nepokretnosti u Beogradu, kolike su gužve, zašto se građani najčešće interesuju i koliko brzo mogu da dobiju uslugu, odnosno informaciju. Jutros izdvajamo dve beogradske opštine, Vračar i Stari Grad, a naši gosti su Dijana Obrović, zamenica načelnika službe za katastar Vračar, i Bojan Milošević, načelnik službe za katastar nepokretnosti Stari Grad. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Hajde najprej da kažemo zbog čega zapravo ili kojim povodom građani najčešće dolaze u katastar. Pa možemo iskustva iz Starog Grada i Vračara. Uglavnom, građani dolaze kada imaju potrebu da nekim našim dokumentom prikažu neko svoje imovinsko stanje pred nekim drugim organom. To pokazuju na taj način što od nas uzmu ili list nepokretnosti ili upravo kopiju plana koju ste pomenuli ili razna vrsta uverenja koje mi izdajemo. To su jedni zahtevi, a oni drugi su kada imaju u svom imovinskom stanju neku promenu, odnosno da nas građani shvate kupili su novi stan, nasledili su kuću od nekog svog prethodnika itd., pa da onda tu promenu evidentiraju u katastru. To pretpostavljam i Vračar i Stari Grad i sve ostale opštine, situacija je slična. Pa, u principu jeste. Znači, praktično to su dve službe koje, tako reći, rade identično i znači jedna i druga, da kažem, politička opština i Stari Grad i Vračar su, da kažem, aktuelne opštine gde je živo tržište i znači stranke pre svega dolaze, da kažem, iz istog razloga. Mislite gradska, ne politička opština, da ne bude zabune? Da, gradska. Dobro, da ne odmah građani ne pitaju kakva je politička opština. Dobro, malo smo se i našalili. Da li se dešava da građani dođu u katastar, a da im je potrebna zapravo usluga neke druge službe, a ne katastra? Ima li takvih slučajeva? I koliko često, recimo? Pa ima, vidite ovako. U smislu da građani nisu baš najbolje informisani, možda. Da, da, ali u poslednje vreme, da kažem, je manje takvih slučajeva. Građani su ranije dolazili u katastar da reše, na primjer, imovinsko-pravne odnose, odnosno da reše ostavinsku raspravu, a, da kažem, veliki broj građana je dolazio i zbog legalizacije. Tako da u poslednje vreme je sve manje i manje takvih slučajeva. Dobro. A moraju li građani da dođu u katastar da bi se informisali, recimo, kojim je dokumentacija neophodna za upis u katastar? Da li moraju lično dođu do vas ili mogu, recimo, i putem web sajta ili elektronski, ono što im je lakše? Da, građani sve informacije o tome šta im je potrebno za neku promenu u katastru mogu naći na našem sajtu www.rgz.gov.rs. Znači, na tom sajtu su postavljeni čak i obrasci koji su potrebni da se popune za određene promene i zahteve. Građanima je najbolje, ukoliko žele da izbegnu bilo kakvo čekanje u redovima i da posao završe što pre, da upravo na tom sajtu nađu zahtev, popune zahtev sa urednom dokumentacijom. Obaveštenje je takođe na sajtu šta je potrebno dokumentacije. I sa tako urednim zahtevom, potpunim, da kažem, zahtevom, dođu u katastar. U tom slučaju izbegavaju i nesporazume, i gužve, i nezadovoljstvo. I to im je najbrži i najefikasniji način. Jeste, takođe, iako ne žele uopšte da dođu, sve mogu da odrade iz kućne fotelje, kako mi to kažemo. Znači da ono što im treba upute zahtev preko interneta, da izvrše uplate, da dostave preko interneta dokaz o toj uplati,
i da dobiju na kućnu adresu na njihov zahtev traženi dokument iz katastra. I to sada funkcioniše, pretpostavljam, na svim opštinama i kod vas? Pa takođe, znači na Starom gradu apsolutno sve to funkcioniše na sve elektronskim putem. Znači ima, stranka može da dobije sve informacije na sajtu, postoji infocentar, da podnese zahtev, znači sve to elektronskim putem može. Da, to ste se pobrinuli, očigledno da maksimalno građanima skratite i vreme i novac, ali ovo što ste malo čas spomenuli, da bi građani prosto predupredili, odnosno izbegli i gužve i nezadovoljstvo i čekanje u redovima. Je li ima redova, je li ima gužvi? Pa, zavisno, u toku dana, jednostavno, ne možete nikada pretpostaviti da li neko voli da ustane ranije i završi sve ili će to uraditi u nekim popodnevnim časovima. Uglavnom, ono što mogu reći za naše dve službe, za zgradu u kojoj se mi nalazimo, evo, ako građane zanima koliko smo primetili iz dosadašnje prakse, uglavnom, ujutru do 10-11 časova nemate gužve. E, kasnije, verovatno, stanovništvo malo sačeka da popije kaficu, doručkuje, pa da dođe u katastar. Pa da te nane. Jeste. E, onda se malo tu napravi gužva u tom periodu, oko 11 pa do recimo 1-2 sata. Ali u principu, ko želi da izbjegne sve to, dovoljno je samo, kako kaže naš narod, ko porani, dve sreće grabi. Znači, da dođe malo ranije. Jeste. Jasno, a na Starom gradu kako stoje stvari? Pa, na Starom gradu, sada da se i ne ponavljam, isto, znači, ista je situacija. Isto potpuno. Potpuno isto. S obzirom da na Starom gradu prednjači inače starija populacija i stariji, odnosno, stariji sugrađani, pretpostavljam da oni su navikli negde da porane pa da dođu u tim ranim jutarnjim satima. Da, da, pa ima, ali kažem vam, znači, sve manje gužve, ljudi polako primenjuju, da kažem, ove nove tehnologije što se tiče podnošenja zahteva. Oni koji koriste računar, jasno, oni koji ne, ali pretpostavljam dolaze direktno kod vas. Izvinjavam se, i oni koji ne koriste računar koriste poštu, tako da sve to mogu da urade i preko pošte, odnosno da predaju pošiljku u svojoj obližnjoj pošti, da dostave adresu na kojoj ćemo im dostaviti traženi dokument, znači ne mora samo elektronska pošta da bude u pitanju. Da, građani znaju da budu efikasni kada im je potrebna ovakva vrsta usluge i da porane i da dođu i da elektronski putem se informišu koliko su vaše službe efikasne u smislu obrade zahteva, recimo u toku jedne nedelje koliko se zahteva rešava. Pa, recimo da kolega će reći konkretno te brojke koje su u pitanju. Ja sam samo htjela da napomenem po pitanju vremena obrade tog zahteva, da su obe službe trenutno radimo na ideji, odnosno ideja je polusprovedena u organizacijnom smislu, je već sprovedena. Dobro. Samo se je potrebno prosto ta tehnička stvar, izrada samog pečata, ali ono na čemu radimo i što će u roku od nekih desetak dana biti prisutno i u opštini, odnosno u katastru Stari grad, u službi Stari grad i u službi katastra Vračar. To će biti jedna novina gde će građani, recimo konkretno za taj ujedno i najprodavaniji naš proizvod, da ga tako nazovemo, list nepokretnosti, biti u mogućnosti da ga dobiju istog trenutka. Znači u momentu kada donesu uredno popunjen zahtev sa uplatama, istog trenutka će dobiti list nepokretnosti. Znači do sada je bila praksa da oni koji poruče list nepokretnosti danas da ga dobiju sutra dan. Znači mi očekujemo za nekih desetak dana da će građani biti u mogućnosti da ga podignu. U toku istog dana? Ne u toku istog dana, nego istog trenutka kada predaju na šalteru zahtev sa urednim uplatama, da istog tog momenta službenik na šalteru oštampa taj list nepokretnosti, overi ga i da. Toliko brzo? Da, odmah. Eto, to je nešto u što smo mi krenuli onako na ideju našeg direktora da pokušamo da sprovedemo to do kraja i nadamo se da se može. Pa nadamo se da ćemo uspeti. Da, ne sumnjam u to uopšte. Što se tiče tih nekih konkretnih podataka, dakle koliko u toku recimo jedne sedmice se obradi zahteva? Pa vidite ovako, znači što se tiče službe za katastar nepokretnosti Stari grad, znači nedeljno se podnese negde oko stotinak zahteva, takozvanih za upravne predmete. I podnese se negde oko 250 zahteva za takozvane van upravne predmete.
Znači, ovi upravni predmeti, to su ove promene gde se vrši prenos vlasništva, upis hipoteke i slično, a van upravni predmeti, to su zahtevi za list nepokretnosti, kopiju plana i različite vrste uverenja. U ovom trenutku, znači, list nepokretnosti, ako se zahtev podnese danas do 15:30, znači, sutradan već posle 21:00, stranka može da uzme list nepokretnosti, što isto važi i za kopiju plana i za, da kažem, ova različita vrsta uverenja. Uverenja za socijalnu pomoć, dečji dodatak, uverenje o kućnom broju, promjena naziva ulice i sl. A što se tiče rešavanja van upravnih predmeta, znači, ako stranka takođe podnese danas zahtev, taj zahtev se odmah sutra ujutru raspoređuje, daje se referentu i referent u toku istog dana odradi rešenje i rešenje ide na potpis, tako, naravno, ako je kompletna dokumentacija. Ide na potpis i na ekspediciju. Mislim, imamo tu sad ono i mogućnost ličnog preuzimanja rešenja, ako stranka insistira, ali, znači, u roku od 3 dana, kaže vam, rešenje već ide na ekspediciju. Ako je kompletna dokumentacija. Sad, naravno, ako nije kompletna dokumentacija, tu imamo sad mogućnost poziv za otklanjanje nedostataka, i stranka je dužna da u roku, ja mislim, od 8 dana dostavi traženu dokumentaciju. Ako ne dostavi, onda mi radimo odbijajuće rešenje da bismo, da kažem, rešili predmet. Tim odbijajućim rešenjem, znači, mi smo rešili predmet, ali smo stranki dali mogućnost da u roku od 60 dana pribavi taj potreban dokument zbog koga smo je odbili i tu se ne plaća ponovo taksa i naknada, nego se tim, da kažem, predmetom odranije računa da je plaćena taksa i naknada. Da je plaćena, jasno. Tako da, po meni, ja mislim da se dosta brzo rade i upravni i van upravni predmeti. Dobro, to je važno pojasniti građanima svakako, naročito onima koji možda u narednom periodu imaju potrebu da dobiju određene vrste usluga. Kod vas, kažite? Da, stranke treba da znaju, ipak kad dolaze u katastar, da znaju šta im je potrebno od dokumentacije, bar da kažemo za ove uobičajene standardne promene. Promene i procedure, jasno. Tako, znači, ne može da donese fotokopiju, ne znam, ostavinskog rešenja ili ugovora o kupoprodaji. Zna se da mora da bude overena fotokopija ili original i na osnovu toga, znači, mi odmah radimo rešenje. Ako je doneta kopija, mi onda šaljemo, što sam malo pre rekao, poziv za otklanjanje nedostataka i time, znači, i stranka i mi trošimo vreme. Što znači da je važno da pre toga stranka zaista bude podrobno informisana u smislu pojednostavljenja procedura i kako bi sve bilo efikasnije i brže i skratili vreme i sebi i vama, ali je dobro da sve te informacije mogu pronaći na sajtu, dakle, pre nego što dođu kod vas. Također sam htjela da vas pitam, nedavno ste imali rotaciju načelnika u beogradskim službama. Ako se ne varam, vi ste promenili radno mesto. Pa jeste, jeste. Ko je tačno, da, kako i kako iskustvo prosto? Što kažu, ako bih ja krenuo sad redom da pričam, ja sam krenuo da radim u Republičkom geodetskom zavodu, u sektoru za geodetske informacijne sisteme, pa sam onda bio načelnik službe za katastar nepokretnosti Mladenovac, pa načelnik službe Zvezdara, pa načelnik službe Vračar i sad sam, da kažem, načelnik službe Stari grad. Da, koji je cilj prosto te rotacije i kakvo je iskustvo? Šta znači promeniti okruženje, radno mesto? Pa vidite, po meni lično to je dobra stvar. Da kažem, čovek promeni atmosferu, promeni klimu, promeni društvo, upozna nove ljude, upozna, da kažem, način rada. Malo je tu, da kažem, nezgodno, par neki vremenski, kraći vremenski period je potreban, adaptacije, da upozna ljude kako ko šta radi, ali, kažem, tu se onda primenjuje iskustva iz drugih službi,
Ta razmena iskustava je prosto dobra u cilju efikasnijeg rada, pretpostavljam, poslovanja. Tako je, znači po meni to je dobra stvar. E sad, bitno je tu napomenuti, znači da sve službe, u svim službama, da kažem, gde sam ja bio, ali isto takođe i da kažem na nivou Republičkog geodetskog zavoda, sve službe rade jednobrazno i tu se primenjuju zakoni, da kažem prvo osnovni zakon o državnom premeru i katastru, to je naš zakon, znači zakon o planiranju izgradnji, zakon o opštem upravnom postupku i eto tako. Da, jasno, vi niste menjali radno mesto, ne. Vi ste tu gde jeste. Dobro, pretpostavljam da i te podatke svakako svi mogu pronaći i uglavnom svi one koji zanima bilo koja vrsta usluge kod vas znaju, ali nije zgoreg napomenuti gde se nalaze službe kako Stari Grad, tako i Vračar. Počete. Ovako služba, Stari Grad i Vračar se nalaze u istoj zgradi, to je u ulici Cara Dušana broj 1 na Dorćolu. Da ne bude zabune, pošto ulica Cara Dušana postoji i u Zemunu. U Zemunu, jasno. Da, i radno vreme službe je svaki radni dan od ponedjeljka do petka, od 7:30 ujutru do 15:30. Dobro. Odnosno 15:30. Da, to treba napomenuti jer ima oni koji sigurno ne znaju da ste u jednoj zgradi, naravno. Da, da, da. Ali i radno vreme koje je vrlo važno zbog rada sa strankama. Da. Jeste, znači ima, da kažem, jedan broj građana koji još uvek nije... Lutaju malo. Malo, da kažem, lutaju, pošto je ranije jedna i druga služba su bile u 27. marta, ali sad se, znači, nalaze u Cara Dušana broj 1. I kao što... Već tri godine, da. Već tri godine, znači isto je radno vreme, jedne i druge službe, tako da vrata i jedne i druge službe, vrata su otvorena. Vi garantujete brzu i efikasnu uslugu, još brže u narednom periodu, kao što ste rekli. Jeste, i znači sad i na nivou Republičkog geodetskog zavoda postoji akcija Otvorena vrata s katastrom, tako da su vrata svim građanima otvorena. Za bilo koju vrstu informacije i usluge u vašem sektoru. Jasno, mi ćemo naravno nastaviti ovu našu priču iz nedelje u nedelju i po drugim beogradskim opštinama da vidimo kako funkcioniše i koliko efikasno radi služba za katastar nepokretnosti. Vam hvala mnogo na ovim informacijama. Molim. Hvala i vama. Pretpostavljam da je i najveće opterećenje kada je reč o Starom Gradu i Vračaru, s obzirom da je reč o centralnim gradskim opštinama, pa da tu nekako ima i najviše posla u odnosu možda na neke druge opštine gde nije toliki pritisak. Da, zato smo krenuli od centralnih beogradskih opština. Mnogo hvala još jednom na gostovanju. Hvala vam. A mi nastavljamo dalje sa emisijom.